He left me in traffic. He's lost me. Danas je plan, dakle, posebna poslastica, kanjoning. Jedno sam snimao kanjoning u Srbiji, a i kažu da je jedan od najboljih kanjoninga na ovim prostorima upravo ovde, u okolini bara, i to je kanjon Međurečkog potoka. Upravo je to današnja destinacija. Hajde da pojasnim samo za one koji ne znaju, kanjoning je aktivnost u prirodi koja za cilj ima prolazak kanjonom reke od tačke A do tačke B. Obično su to uski kanjoni, a te prepreke su recimo vodopadi neki gde vi morate užetom da se spustite niz taj vodopad, pa onda morate da skočite u neki prirodni bazen, da se spustite prirodnim toboganom, hajde da kažemo neki akvapark u prirodnom okruženju. Danas su nam vodiči Božo i Darko. Oni su iskusni što se tiče Međurečkog kanjona i svih ostalih kanjona, ali ovde su domaći. Nikad nisam bio tamo, ali kao što sam rekao, to kažu da je Međurečki kanjon jedan od najlepših na ovim prostorima. Šetamo nekih 15-20 minuta i sasvim se preznojio, toplo je napolju, 30 stepeni, a još ovo delo greje. Sad kad uđem u vodu, onda će biti lakše. Čuje se reka, tako da blizu smo. Ajmo šmalo. I ovo sad kad smo ušli u vodu, da ti kažem, a? Dovoljno hladno. Dovoljno hladno, taman kako treba. Idealno. Reci mi, ti se ovim baviš već dugi niz godina. Yes. Koliko tačnije? Pa, skoro 5 godina se bavimo sa kanjoningom. Da li je bio nekad neki problem, nešto? Da se ovaj poplavim ili na sreću, do sada nije bilo nikakvih problema. Znači, ne baj, a bude strah da se ljudi upaše? Pa, vidi, bude do prve vertikale dok ne vide tih čuvenih 30 metara, ali kasnije malo prospriču. Najbitnije da steknu povjerenje u opremu i nas kao vodiče i kasnije sve prođe kroz šalu i prvo daj super. Prvo je, znači, prvo pomoćno, vertikala od 30 metara. Skoro 30 metara, idemo da uživamo, da se opustimo, da napravimo par dobrih fotografije, kadrova i... Šta još da očekujemo u toku kanjoninga? 12 vertikala, 2 prirodna tobogana, skokove od 4, 6 i 8 metara, nekoliko spustova, nekako bude onako da višnjice ili jagodice na tvaru. Vidim, ja sve mogu nekako da podnesem, a ti skokovi u vodu su mi uvek muka. Nema veze, mi ćemo te gurnuti. To mi je već lakše. Dobro, ništa, oblačim se ja i idemo. Idemo, oblačenje opreme, da krenemo da iskoristimo dan dok je ovako lijepo vrijeme i ajde se prepustimo. Ajde, ti nas u put. Ajmo. A, ali visoko, brate, prvi. Prvo pa muško odmah. Vidi ovo. Evo ga. Sad ti uđeš u vertikalu, ja ću se učem što više. Dobro. Da ti bude što lakše. Ono mora ti bude sa tvoje desne strane. Aha. Dobro, s desne strane, ok, znači prekoračimo ovde. Bravo, bravo. I tu će, gdje ti je sad lijeva noga, tu stavi desno. Dobro. Sa srećom. Hvala lepo. Tu dolje imaš mjesta, moraš uđiš vertikalu, gledaj gdje snuga. Ovde visim samo, nema šta. Moraš noge da se natrijiš. Opa. Uruša, noge, desno, za noge. Nemo silima. A da idem ispod da visim, jel? Evo, evo. Dobro je. Ova. Kaže, ova. Ispod visim. Dobro, idemo, hvala, ali je visoko, rode moj. To je to, kaže, uđi u ovu rupu, evo kako je izgleda rupa, uuu, pada. Hvala, sad je osjećaj, i osvežava.
U klizavo je ovdje jako. Ali visoko, nikad kraja. Tek sam prošao 10 metara, ima još 20. I lepo je, i strašno je, i svašta je. Tepe mi se mišići u stomaku, zategnuli, koliko sam se zgrčio, a trebalo bi da se opustim. Tako to je pod vodopada. Malo me i strah, ali evo još malo, ima još par metara. Je se ovdje puštam? Puštaj ruke, stop! Puštaj, stop! Samo sve da pustim, a? Pusti me! Ovdje treba da skočim, 3, 4, ajde bre! Stop! Ovo je bilo dobro, odmah prvo pa muško. I zagreš se i umoriš se odmah. Kakav prizor, nevjerovatno. E sad više nije, nije u ruci. Raskladili su se u vodi. Super. Jednom se moram pijem vodi. Iako je ova voda čista i kažu da možete da se pije, ja uvek preporučujem da ponesete svoju vodu, jer nikad ne znate uzbrno da li je možda neka životinja uginula ili nešto slično. Tako da jeste ova voda čista, ali moj savjet je uvek ponesite pijaću vodu, da budete sigurni. I sad posle skoka idemo lagana šetnja kroz reku. Nije baš lagana, klizavo je, ali lagani odnosno na ovo. Do naredne prepreke. Opa. Kažu, ovaj deo je najsporiji i kao najmanje zanimljiv. A meni je mnogo zanimljiv. Njima je zanimljivo kad treba da se skače. A meni to baš i nije. Ajde. I sad dolazimo do druge vertikale. Druga vertikala, ja bih rekao 20 metara, sad ćemo da proverimo. Gdje si Božo? Koliko ima sad ova vertikala? 10 metara. 10 metara, jel? Pa onda dobro, ja sam mislio da ima 20. Sad mi je lakše kad tako kažeš. Dobro. Ali odmah imamo i sljedeći odmah, jel? Što je dobro. Sad ide tobogan pa skok vir. Skok veka, to mi se, kaže skok veka, to mi se nimalo ne dopada. Pogledajte ovo. Šta je skok? Lijep. Kaže skok lijep, a ja rekao skok veka. Skok lep. Dobro, lep skok. Sve je lepo, pogledajte ovo. Od makovine dosta klizavo, ali je super. Lagano je ovo, lagani mnogo od onog prvog. Opa! Pustio se. Ajmo da plivamo. Dođem tamo do udarka i odatle treba da skočim par metara visine. Koliko je skok? Oko 4 metra. E, to je već prkav za mene, ako bi ti se četio. Više, idemo lagano. Tek što smo skočili sa ovog, od 4 metra, kaže sad, ide sljedeći, od 6 metara. Ajde, s ovim smo se zagrali, ajde sad da vidimo ovaj.
pijem. Ala, u ovo skačemo, a? Ode čovjek. Ode čovjek, brate. Kaže Darko, dakle, samo korak i dole, nema da se zatrčava, nego samo tu sredinu. Dobro. Joj, ali je visoko! Ide! Tamam skupi hrabrost da skočim i onda odustanem. Idemo! Idemo! Bolje! Ali je visoko, brate! Ajmo, brate, šta si usporio? Ja s profesionalcem malo usporio. Opala. Jel tebi kliza to? Da. Opa, a ušte je lepo ovdje, brate, vidi boje dole zelena. Bravo, to mi. Ali je dobro. I love that guy so much. Oh my God. I odmah nakon one vertikale dolazimo do sljedeće. A ovdje i pogled ima na more i na bar. Ovo su sad dve vertikale ovdje. Da, takozvani vještići vir. Prva je oko 13-14 metara, a druga je oko 17-18 metara. Opet 30 metara ukupno. Pa šta ćemo, sve se vrti oko te čarobne brojke 30. Dobro. Pomjerujem samo. Znači da ti verujem, a? Ne budi bez brige, čovjek. Znači imaj brige. Imaj brige, jel? Neće čovjek ni da me uteši. U, ali je nezgodno što me on spušta. Stisnuo sam ruku muže, a nema potrebe. Treba da budem slobodan, a ja se hvatam za uže. Pa da, on se smeje gore, baš ga briga. O, polako! Oba! Op, klizavo. Polako pusti. Opa! Sad visim, bukvalno. O, visim, on me spušta. O, ali... Ajde, Bogo! Slobodno! A, prtka na sve strane, makovina lepa. Ne stignete ni da se odmorite od prethodne vertikale, a već dođe nova. I svaka drugačija od prethodne. Jel slivam do tebe? Posle par sati u kanjonu dođo smo upravo do posljednje vertikale. Hvata je ovo. Je li ovo posljednja vertikala, a? Jeste, ajde. Idem lagano, daj kameru. Idemo. U, ali ti si lepo ovo do sad. I lepo, i tizavo, i strašno. I sve. Prosto dođete na ovako mjesto. I samo uživate, prepustite se. Nije o čemu drugom ne razmišljate. Opa, kizalo. Opa, dobro je. Dobro je. Aj, gdje sam stao? Dobro, nisam se uplašio. Mislim sam će biti gore. Stisnuo sam uza, nisam pustio. Ja ne razmišljam se o ovim momentima. Nije o svemu drugom.
samo da se spustite dolo. I ne, nećete mi da žurite, nek traje dugo. Šta ima već? Ne treba žuriti. A, sipa voda ovde! A, piti vodopad, sipa vodopad po meni sve! Ovdje je bilo mjesto da sve je vodopad ceo po glavi pada i onda su se kliznuli od ovdje. Kako sad ide lakši deo? Nema više vertikala takih, samo ovako prepreke i se idu tobogani neki skokovi. Hajde da vidimo. Svakako je nezgodno ovdje gdje se hoda, bitno je decimo da stavimo nogu jer pogledajte rupe su. Ovako, dole. Možda dođe do neke povrede, zato moram biti pažljiv, svi mi. Ne znam šta da kažem, ovo je stvarno raj, nevjerovatno je, kao iz bajke. I potpuno svaka sljedeća situacija različita. Prizor različiti. Imamo kaskade, imamo skokove, tobogane, vertikale da se spustam uzletom. Kamenje koje treba da pređemo, nevjerovatno, potpuno sve različite. Noge mu samo izvirile. Ali dobro, ništa te boli, ništa se istumba te levo desno, ali ništa ne boli, nigde se ne udari čovjek. Jel me zezaš da odavde treba da skočimo, brate, mili? Ajoj, ali je što. Posljednji deo, dakle, ima ova vertikala i ovaj skok najveći i to je ono što je najteže za kraj. Sad sam se već ohladio, ovdje sam stajao malo, treba biti oprezan, baš kad se ohladi čovjek. Da ne dođe do nekih neželjenih posljedica, do nekih povreda, nešto ne da dođe ili steže. I ovdje treba da skočimo, a? A, brate, mili. Ajoj, ajde, Bog pomozi. Ajde, bri, visoko, bre! Ajde! I to je to što se tiče Međurečkog kanjona. Hvala Božu i Darku što su me doveli ovdje, što sam bio deo njihove priče i ove avanture. Koliko god se mi trudili da prenesemo vama kako ovo izgleda, verujte mi da je to nemoguće. Ono što doživite ovdje ne može ni jedna kamera da opiše. Doživite uzbuđenje, adrenalin, emocije. Ja sam strah veliki imao kad sam skakao, ali sve se to prevaziđe kada dođete na tu tačku odatka treba da skočite ili da se spustite užito. Ne znam, dođite ovdje, vidite ovu lepotu, verujem da ćete doživjeti isto ovo što i ja. Vidimo se u nekoj novoj avanturi. Odoh ja. Ćao. Nakon kanjoninga imali smo poziv od Damira koji se ne odbija. Pozvao nas je u svoje domaćinstvo etno selo Međureč da budemo njegovi gosti. Domaćinstvo se nalazi na oko 850 metara nadmorske visine, tako da su noći dosta hladnije nego na moru. Damir je primjer kako se treba baviti turizmom u seoskom domaćinstvu. Sve prave sami u porodičnoj atmosferi,
a u njegovom smeštaju se uvek traži krevet više.